da li ovaj lek ili sličan, ovo što ste rekli, farmaceutska industrija, da li će pomoći da, da se nešto promeni kada je zdravlje u pitanju? Pa ta terapija omogućava da se značajno uspore degenerativni procesi, odnosno da se ta propadanje mišića uspori u najvećoj mogućoj meri. Znači da im se omogući funkcionalnost mišića koje su još uvek koji se koriste da se produži njihov životni vek. Tako da je to borba za produženje najviše moguće kvaliteta života. Zato se te terapije su za nas toliko važne. Kad očekujete neko rešenje, neko novo, da? Pa mi očekujemo... Koliko sad zavisi od te komisije, a koliko zavisi od nekih drugih? Ova sad priča što mi pokušavamo za dečake koji ne hodaju da uradimo, ne zavisi od komisije. Ovom odlukom koju je donela komisija, to znači da za svaki naredni slučaj kada imamo obolelog Duchenneove mišićne distrofije, da je u pitanju nonsens mutacija, takav dečak bi bio podoban i njemu bi bila odobrena terapija. Znači ovime je praktično komisija prihvatila da ova terapija je podobna za lečenje dečaka koji ispunjavaju ova dva uslova. Izvinite, samo da vas prekinem. Da li će tada biti potrebno da se sakuplja novac ili će to RFZO, odnosno država Srbija, finansirati? Ne. U ovom slučaju kada se donese odluka komisije za retke bolesti, to znači da se nabavka te terapije, tog leka, vrši o trošku fonda i praktično iz budžeta opredeljenog za retke bolesti. Ova nada za vašeg sina, za Mihajla, sa ovim lekom, da li takođe znači da će neko finansirati ili će ponovo vi, Ana i ostali i ova dva roditelja tražiti novac? Pa mi sada idemo na tu opciju da je farmaceutska kompanija voljna da donira određena sredstva, odnosno s obzirom da je ušla na naše tržište, i gledamo te modalitete kako bi oni sami finansirali za naše dečake koji ispunjavaju uslove da imaju nonsens mutaciju ali ne hodaju, znači da praktično oni budu donatori te terapije. Tako da sad radimo na modalitetu da vidimo kako to da sprovedemo, i to ni na koji način ne zavisi ni od fonda ni od Ministarstva zdravlja. Znači ovo je direktna komunikacija udruženja prema farmaceutskoj kompaniji.